Ne možete tu snimati sede. Pozdrav YouTuberi, sa vama je Vuk, vi ste na Comnja kanalu. Ne razumijem. Da, spustimo malo kameru samo da. Ti kreni pozdrav YouTuberi pa ću ja da otvorim kišobran ako hoćeš. Brate, mi ne znamo ni za čiji kanal se snima. Uz njegov. Može ovako? Čekaj, u lolu. Postavi. Ali će da ripa. Dobro je ovako, dobro je, opušteno. Ajde. I pozdrav YouTuberi, dobro našli video s vama je Vuk, vi ste na Comnja kanalu i u današnjem videu sam sa Kristijanom. Tako da u ovom videu kao što ste vidjeli na nastavlju video klipa čitat ćemo ovo. Dobro neće. Znači u ovom videu kao što ste vidjeli čitamo ispovesti, znači Znači Bože. najgroznije ispovesti je moguće. Ne možeš snimati ovdje. Može, ajde, opušteno, čuje se dobro. Sve u svemu, idemo u video. Hoćeš lupam ja prve tri ti tako. Neki najbolje da nabiš. Ajde, pucaj. Ajde, ja ću prvi. Pitao sam devojku zašto ne nosi nova 2 para čizama koje je kupila. A ona mi je odgovorila, ma ne odgovaraju mi psihički. Ne, ovo je malo glupano, sačekaj. Dobro. Sačekaj. Ovako ide. Otvorio bih sebi Tinder, ali me sramota javnosti. Pa ja i ti smo se upoznali sa Tinderom. Ne razumijem, fora iz prošlog klipa. Hoćeš ja, brate, da čitam malo. Želim da odem u Bosnu i da u pekari tražim burek sa sirom. Znaš da oni zovu sirnica, kao ne postoji burek. Da, nema burek. Ovo je sranje. Spremila se, kakve gluposti su ovo, brate. Poenta ljudi, nekim ljudima stvarno nije lako u životu. Da, kakve gluposti pišu? Trolovi, brate, trolaju većina, brate, pa da bi tako stavili, sigurno. Hejt, ajmo svi sad hejt. Ajmo dalje da nađemo još nešto zanimljivo. Još je očajno. A što si skrinuo se, nećeš ubacivati ti? Da bi vidio. Što da bi vidio? Dakle, piše. Ma ali nećeš to uspjeti, vjerovatno. Zašto? Zato što Buraz ima i 1000, mi nismo skrinovali pola njih. Pa, ja znam koje se ti čita, pa ću to se početi. A dobro. Unutar kuće majka pita oca šta je to, a otac na to, ma to grmi. Samo ćeš komentar, koliko kile imaš? Da. Realno ljudi uopšte nije smiješno. Ne kontam. Ne, nego nisam slušao ovaj početak, ozbiljno. Što grami zbog... Nema. Slabo je. Ripsu. Pogledaj ovo. A da, mora da se zaprati. Važi, bro. Ne možete tu snimati sede. It was at this moment that he knew. He fucked up. Najjače. Ajde, snimaj me sad. Ljudi, evo, izbacili, mislim, nisu nas izbacili. Ne, ljudi nisu nas izbacili, to smo mi izeditovali. Rekli smo da ne smijemo da snimamo, ali mi ćemo još malo da snimamo, pa sad ako opet dođe mi bežimo. Tako da to bi bilo to ljudi za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ukoliko jeste, vi ga lajkujte, subscribe-ite se na kanal, recite ti Vicu nešto za kraj, ajde. Brzo! Subscribe, like, brzo! Vidimo se. Znači ljudi, ovo su bile kao neke greške, zezancije kako mi snimamo ovaj video, pod jedan jako loše svetljenje je bilo. Tek sad vidimo u editu, tako da ni ne vredi ga editovati, da kažemo, kao pravi klip, nego kao zezanciju sam izeditovao da bar izbacim, da nije da smo snimali pa da ne izbacim ništa. Evo imate ovdje nekoliko klipova koji možete da pogledate gdje prilazimo ja i Goldenito devojkama nekim, nekad ja sam bez Goldenita, jako su zanimljivi videi i dosta su popularni na mom kanalu, tako da brzo posjetite, tako da vidimo se u sljedećem videu, do tada imate ogroman pozdrav.